Pozdrav se Kiraši, ova recenzija je malo drugačija iz jednostavnog razloga što je danas sa nama jedna jedinstvena, neponovljiva Milica, a.k.a. Knjigatron, a.k.a. Milika. Ok, ako vas zanima jedan kvalitetan ženski YouTube kanal, možda je ovo seksistički sam rekao, ali nema veze, suština je da Milica ima jedan sjajan kanal koji se zove Milika, koji je namenjen praktično, kažemo, studentskom životu, možda tako da nazovem. Jeste, da, maltene svemu kroz šta i sama prolazim, a student sam i dalje, tako da vidit ćemo kako će još biti. Imala si pre taj kanal Knjigatron i normalno, ljudi ne vole nešto mnogo da čitaju knjige, ali Milica to je baš jako gurala, ali sa Milikom si najiskrenije pokidala sebe, sam uhvatio da sam se prepoznao nekim tvojim vlogovima. Ej, ko našo, pa ovo je tačno tako. Hvala, pa akcenat je baš ono na mindsetu, razmišljanju, da razmišljamo svojim mozgom, tako da to mi je ono najbitnija poruka. I da radimo na sebi i to je to. Pronađite kanal u opisu, a mi se sad bacamo na monitor. E sada, Mito, stigao nam je jedan monitor i ljudi iz Benkeja su me pitali ili imaš nekoga ko ima Mac M1 računar, odmah sam se setio tebe. Kako si ti generalno zadovoljna sa pričom Maca? Ja sam prezadovoljna. Znači, meni je prvo trebalo nešto što je malo, sitno, lagano, da mogu da nosim na faks, da obavlja sve potrebne zadatke, ali takođe mi je bilo bitno i da bude vrh u editovanju. S obzirom da editujem u DaVinciju, baš sam zadovoljna. Pretpostavljam si upoznata sa konceptom većih ekrana. Da, imala sam ranije. Kada sam bila na Predatoru imali smo i dodatni monitor, tako da definitivno korisno kada edituješ, color graduješ ili nešto, znači možeš da vidiš mnogo detaljnije i MacBook je mali, pa je onda malo i ugodiš sebe posle 4-5 sati, već da škiljiš. Sad, sve ću u kratko crtano da objasnim ljudima uvod ovaj monitor, posle ćemo se baviti nekim detaljnim specifikacijama i pričamo o monitoru, dakle ovdje idemo u kontriku videomaterijala, idemo prvo user experience. Šta je neka suština? Oznaka monitora je PD2506Q, mora pogledam jer ne mogu da više popamtim imena, ali u osnovi, ovaj monitor koji ima 25 inča, što nam to govori iz samog imena, ima QHD rezoluciju, odnosno ima 2560 x 1460 piksela i ima USB Type-C konektor koji ima power delivery od 65 W. Ok, da ne tupio mnogo, želim tvoj prvi utisak, priključi i da skapiraš. Dakle, sve preko jednog kabla dobiješ. Ovo je sad special situation. Press the monitor button, ok, sad ćemo da... Evo ga. Evo ga. Dobili smo sliku. Ok, šta je fora? Ono što ćeš primetiti, pre svega kod ovog monitora, je taj, da kažemo, nema glossy premaza kao kod ovog tvog, što će ti naravno pomoći da lakše vidiš neke boje i gradijente. Sad, zašto je to Apple uradio ovako? Pa pre svega zato što je vividnija slika na tvom ekranu, ali ovde zapravo imamo precizniju sliku kada pričamo o kolornoj obradi na nivou videa. Monitor ima 95% DCI-P3 standarda, posle ćemo pričati detaljnije o tome, ali šta je suština? Kao takav je stvoren za video editing. Da prvo prikažemo jedan softver, šta je zanimljivo kod ovog monitora. Znači imamo taj softver koji se zove Display Pilot i naravno postoji verzija i za Windows i za M1, odnosno N2 računare. Pre svega na nivou monitora, odnosno na nivou softvera možda podešavaš koji ti standard tačno treba. Ti sad kad recimo pređeš u sRGB, klikni ovde, vidjet ćemo da će se na monitoru promeniti kolorni gamut. Recimo vidiš na CAD Cam, to bi tvom tataneši odgovaralo, sad vidiš sve kontrastnije. Zašto je ovo ovako? Da bi jednostavno vidio lakše linije, između belih linija i savršeno crne slike i paper, recimo, stavi da skapiraš ovo. Zašto je ovo zanimljivo? Kad čitaš nešto i slično, ali nama treba DCI-P3. Super je što iz samog softvera, bez da stavljaš sad pozadi ruku, znači da podešavaš, ti prelaziš u nekih kolornih modova, možda podešavaš brightness, ajde pokažem ljudima, smanji i poveći brightness na maksimum, to je isto mega cool. Stavit ćemo na 100% brightness, recimo da nam tako odgovara. Color mode preset, ako idemo tamo, na sledeći ovaj tab. Tu praktično možemo da stavimo neki od predefinisanih kolornih modova. Na display kad idemo, isto je zanimljiv taj softver, u smislu što isto možemo da sada bežimo sa jednog na drugi uređaj, jer ovaj monitor podržava i KVM switch, pa tako da sam ja recimo mogu da prikačim ovaj ovde laptop i ako imamo jednu tastaturu i miš, prikačiš ili laptop ili PC, nebitno je, neka Windows varijanta, ovde imaš s druge strane Mac, jedna tastatura i miš i kad se vratiš na nekog snimanja, samo bostaš laptop, a na isto si tastaturi. Da, imaš cijelu postavu. I onda sad hoćeš ovde radiš nešto drugo na PC-u. I totalno je user friendly, podiže produktivnost u svakom mogućem smislu, kada radiš. I što je najbitnije, tebi se sada primetit ćeš nešto sa punjenjem laptopa. Puni se. Power delivery od 65 W, s jednim kablom si dobio sliku i dobio si punjenje laptopa, što je sjajno. Kad idemo ovde na Tools, imamo neki od alata, recimo Desktop Partition, gde praktično možemo podelimo desktop na više nekih zasebnih celina, 1000 puta smo pričali o tome da se ne ponavljamo. Suština je da kada ovo uradimo,
jednostavno kao da imamo multi-monitor setup i onda prozori završavaju u tom delu koji nam odgovaraju po ovoj ovde. Sad možemo da stavimo to na ovaj gornji display, možemo na ovom tvom donjem, a sad samo prikazujemo software, posle ćemo preći gore. Application mod isto zanimljivo i ovo mi se poprilično svidjelo. Šta je suština? Suština je da praktično možemo da napravimo presetni color za bilo koju aplikacije. Konkretno, ako radiš u Photoshopu, dobro bi bilo da imamo Adobe RGB, koji monitor ima pokrivenost od nekih 85% po našim merenjima, i onda u Photoshopu radimo za tu aplikaciju u Adobe RGB standardu ovog ovde monitora. Kada upališ DaVinci Resolve, treba nam DCI-P3, automatski ćemo zbog podešavanja ovde koje smo napravili da monitor pređe u taj mod, tako da više ne moraš ni da pališ software, sve automatski radi. Da, odlično. To je mega cool. Keyboard shortcuts, odnosno hotkey, tako je, da napravimo prečice da preko same tastature, i print assist. Ovo mi je mnogo cool. Da, ovo je mnogo cool, upalimo i da pokažemo. Evo sad recimo, imamo ovde bukvalno eriju za A3 standard i kad nešto radimo, recimo u Photoshopu ne moramo da palimo margine, odmah vidimo gde smo praktično sa tim, pređe recimo u A4 horizontal, imamo i A4 vertical, tačno ćemo znati kako da se uklavirimo u taj neki odnos, ili recimo stavi samo malo ovako white, blue, gde, stavi recimo blue da vidimo, to je zanimljivo, line color. Vidiš, da nam tačno iscrta plave linije, šta sam teo, 1 inč, i recimo stavi 1 inč. Evo viš, napravio nam grid od 1 inča i tačno onda kada radimo neki dizajn možemo da se pozicioniramo, odnosno imamo margine i sjajno što na nivou onih hotkeyeva možemo to isto da napravimo da se to automatski menja. Šta je mnogo bitnije mi je sad da vidimo tvoju reakciju kada budemo prevukli DaVinci, upalili gore, da vidimo kako se ti snalaziš u svemu tome i kako ti deluje odnosno na tvoj standardni monitor. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ništa, Mico, nema šta da tupim. Sve moja omiljena. Bukvalno sad ti priča objašnjava i prebacit ćeš na gornji DaVinci Resolve i reci mi koliko ti je u odnosu na naš... Ti si navikla sa ove dole da edituješ? Da, definitivno sam navikla. Znači, mislim da sada kada bi opet uzela na Predatoru da radim, mislim da bi mi bilo ono što je veliko, ali oko se navikne brzo, tako da... Prvo, to se svi čude kod mene, ali ja sve radim preko touchpada. Znači, nijem miš, nijem tastaturu, nijem ništa i uglavnom editujem jednom rukom, u drugoj mi kafa i to je to. Tako da možda nisam najbrža, ali definitivno mi već oči odmaraju. Znači, ne bi ovde morala mnogo da se cimam. Da, što se tiče samog odziva mi je super. Pogotovo ovaj deo što mogu da vidim fajlove mnogo bolje. To mi znači. Na samom MacBooku, na ovom ekranu, sve ti je u jednoj liniji i onda scrollaš skroz dole, lakše propustiš neke stvari. Da, ovde je mnogo bolje što se tiče toga. Tako da to mi je vrh. Da vidim da pustim. Super. Tekst. Da, definitivno super. Naprimer, ovo ovde je poprilično zanimljivo, pošto na MacBooku je manji display, teško da bilo šta možeš da radiš dual. Znači, i dual ekran za navigaciju videa koji pokušavaš da isječeš i oni koji je već gotov, znači sa desne strane. Tako da sam ja isključila te opcije i uglavnom bavim se time da prelazim iz foldera u folder ili sa ekrana na ekran ili između ovih delova koji su kao za posebne delove editovanja. Da ti imaš ovde dan 1, dan 2. Ali, na primjer, ovde je vrh, otvorim dan 1, otvorim dan 2 i imam mnogo bolji workflow, lakše se snalazim, što je vrh kada editovanje nije linearno, znači kada pokušavam, na primjer, da malo vremenske linije, ili da uradim neke pokrivalice, mnogo bolje. Tako da to mi se baš sviđa. Mogla bih da se navikne. Da, i što se tiče samog timeline-a, mislim da ljudi ne shvataju koliko je, znači kada pređeš na MacBook, koliko je to sitan timeline, ljudi moji, znači, ja imam, na primjer, tu naviku kada imam neke delove gde pričam sada, na primjer, ovde, ja uglavnom pratim ove waves koji su dole za audio i često možda mi ni ne trebaju slušalice, uglavnom znam gde sam počela i na osnovu toga katujem, tako da mi znači kada je krupnije, jer onda mnogo više te neke finese gde možda na sitnijem ekranu isječeš nešto što ne bi trebalo. Da ćeš možda na manjem ekranu se vraćaš, ovdje ćeš odmah da uradiš kako treba. Da, ovdje kako ideš radiš ga savršeno i onda imaš mnogo bolji osjećaj na samom kraju. Tako da to je odlično. E sada ne znam što se tiče, možemo da probamo ovaj deo što se tiče samih boja. Možda da radimo nešto s ovim zalaskom, ovo je na primjer zanimljiv kadar. Da, ovo je baš zanimljivo. Baš zanimljiv kadar. Pa sad ovaj brightness, ovamo nama pada.
Ne znam sad, ne mogu da se setim koja bi bila razlika između prikaza samih boja, ali opet što kažeš, ovde mi nekako daje utisak malo onako mat, verovatno zato što je na samom MacBooku, što kažeš, Vibrance i sve ostalo je onako, da. Gloss je premaz, ali ovde zapravo ćeš dobiti ono što će velika većina korisnika na kraju da gleda. Znači, upravo to. Ono što editori mnogo puta zaborave, ti zapravo spremaš sadržaj za nekoga tamo i treba da prilagodiš taj sadržaj više vrsti uređaja. Ovde ćeš to mnogo lakše da uradiš, jer ovo je ipak šminka, da se tako izrazim. Da, jest. Pa, na primjer, primećujem razliku, ono što ja vidim kod sebe na MacBooku, ili na primjer kada pustim na nečijem TV-u ili na nečijem tuđem kompjuteru, vidim razliku, a ja sam u stvari u programu za editovanje to doživela tako, u stvari kako. Tako da mislim da ako je ovo optimizirano za sve te neke stvari, mnogo je bolje za bilo kakav video sadržaj koji treba da se plasira na više nekih kanala, tako da je super ona priča. Da. Da, vrh. Da, top. Sad, zavisi na šta hoćeš da vuče. Da, hoćeš ali da, sviđa mi se efekt. Ovaj moment je isti kao u Terminatoru 2, pre nego što se desi veliki bljesak. Da, upravo to. A možeš i da povučeš na Blade Runnera. Color je u editu jako bitna stvar. Jako bitna stvar. Ti sa jednim istim kadrom, u zavisnosti toga kako si radio Color, možda ispričaš skroz drugu priču. Recimo da se to povučeš, vuci ga da recimo skroz izgubi na saturaciji. Evo viš, ti sad kad radiš ovako, ovo je sad neki moment, ne znam, pred bombardovanje. Da, to, kao neki dokumentarac o BG-u. Da, tako i sad ju sirena upozni. Sa zvukom i sa Colorom si ti ispričao priču. A sad recimo vrati si saturaciju, sad neki blagi zoom in i recimo napravi se neka muzika koja ne znam, otkud znam, cinematika ili ko friendly cinematic, skroz drugi vibe dobiš. Da, na primjer to je ono što sam ja upravo pokušala u ovom dijelu videa da uradim. Išla sam sa faksa i kao ajde da uhvatim zalazak i baš sam tražila muziku kao shodno tome, sad ne znam da li možemo da pustimo. Možemo, naravno. Sve u svemu ta neka vrsta spiritualnog osjećaja ambijentalna muzika. Tako je, koji dolazi sa svime i dobro, sad ovaj objektiv nema stabilizaciju, pa je druga priča, ali ima DaVinci Resolve. Ali boje i sve to zajedno. Reci mi, kad pričam o ovim alatima ovde, jer više vidiš kod alata, kako to izgleda, aj prevuci dole, prozor, živo me zanima da vidimo. Ajde, čekaj. Dobro, prevučemo. Evo, ovde sam svoj na svome sad. Da. Više navikla na ovo ovde. Pa pazi, u suštini... Da, više ako je odmah što ti kažeš skratije, da je ovde, da. Najviše se taj osjećaj kao veličine osjeća sa leve strane ekrana. To sam barem ja nekako tako doživjela. Znači, kada su u pitanju ovi preview i kao sveg materijala što imaš. Što se tiče same manipulacije ovde kao video snimka s desne strane, meni je ovo bilo u redu, pogotovo što ja ne radim ništa komplikovano. Nijem sad neke vrste animacija, više gledam da prenesem taj sirovi osjećaj, tako da imam minimalnog nekog editovanja tog tipa, ali ono najosnovnije, bukvalno što mi je potrebno, je tu dostupno, tako da sad sve zavisi valjda ko je kako orijentisan i kako kome odgovara. Od potreba. Da, zavisi od potrebe, ali nisam primetila kao neku sad razliku u efikasnosti sa desne strane. To je bilo to što se tiče Milikinog dela, još naput obavezno zapratite njen kanal ako vas zanima studentski kvalitetan život i generalno gledano ako vas zanima kvalitetna priča, nevezano na YouTube-u, naravno nevezano za samu priču, odnosno format priče. Hvala ti što si me pozvao, definitivno sam naučila nešto novo, meni je ovo što se tiče tehnologije, mislim donekle sam upoznata, ali pored tebe uglavnom sam naučila dosta stvari danas, tako da drago mi je što sam mogla i ja tebi malo da pomognem. Sada što se tiče ostatka priče o samom monitoru, idemo na pokrivalice, idemo voiceover i da izvedemo neki zaključak. Monitor ima vrhunsku ergonomiju i praktično se može pomerati u svim pravcima, što je naravno pre svega mega korisno, ali i očekivano od predstavnika BenQ PD serije. U paketu praktično dobijate sve što je potrebno da monitor odmah pustite u pogon. DisplayPort, USB-C kablove, takođe i kabel koji ima USB 3.0B na A, kao i naponski kabel. Konektivnost je veoma dobra, sa leve bočne strane imamo USB-A i USB-C konektore, pa tu možete priključiti recimo neki čitač kartica i slično, kao i jack za slušalice. Monitor inače ima svoje zvučnike od po 2,5 W, ali oni su iskreno tu za prvu pomoć, to jest ne treba očekivati čuda. Kada se dalje priča o konektivnosti, ona se svodi na dva DisplayPorta, jedan USB-C i jedan HDMI, kao i dva ulazna USB 3.0 porta A tipa i jedan izlazni B tipa.
Već smo spomenuli, monitor posjeduje QWM switch, pa istovremeno na pomenute USB portove možete povezati tastaturu i miš, na primer, pa sa USB-C kablom recimo MacBook, kao što ste videli na primjeru kada je to Milica uradila, dok sa druge strane na DisplayPort povežete PC i onda jednostavnim menjanjem inputa na monitoru preko menija ili putem softvera koji smo prikazali, prelazite na jedan od računara. Dok naravno sve vreme koristite isti monitor, istu tastaturu i isti miš, što je super u produktivnosti. Monitor ima punokrvnu matricu od 8 bita, a naša merenja su pokazala da u prosjeku imamo 100% pokrivenosti sRGB standarda, te oko 90% Adobe RGB standarda i oko 93% DCI-P3 standarda. Kažemo prosječno jer monitor posjeduje dosta predefinisanih profila, pa to zavisi od profila do profila na kome smo izvršili merenja. Suštinski gledano, jako je dobar za kolornu obradu video materijala, što ste i mogli da vidite u praksi. I bez problema se može koristiti i u profesionalne svrhe obrade web fotografije. Delta je ispod 3, što znači da ovaj monitor nije baš za svaku primjenu u kolornoj obradi. Konkretno, nije savršen za pripremu recimo nekog plakata koji ćete kasnije oštampati na papiru, ali iskreno ako ne težite ka savršenstvu, može i za to da posluži. Naravno, i mi smo se kasnije poigrali sa video i foto obradom, to jest kocka je na PC-u, i bio je veoma zadovoljan. Iako nije namenjen za gaming, zanimljivo je što smo izmerili input lag od svega 9,1 milisekunde, a kao takav se može koristiti i za to, pogotovo za igre kao što su recimo Forza Horizon 5, jer u toj igri sve preko 60 FPS-a nema smisla, pa će 60 Hz koliko ovaj monitor ima završiti posao, ali zbog QHD rezolucije ćete osjetiti veoma oštru sliku, pogotovo na 25 inča. Da pojasnim, 25 inča je nesvakidašnja dijagonala za QHD rezoluciju, to jest obično je to 27 inča, pa zbog nešto manje dijagonale, subjektivni osjećaj je da je sve oštrije. Kolorni prikaz je jednostavno rečeno između vrlo dobrog i odličnog, pa kada se ne radi, može se pogledati neki film ili serija i zaista uživati u tome, jer osvetljenje u pikovima emituje 400 niti, dok je kontinuirano osvetljenje oko 350 niti. To je više nego dovoljno za multimedijalni užitak. Ok ljudi, to je to. Pokrili smo sve aspekte ovog monitora i sada je potrebno da izvedemo zaključak. Cenovni rang kome ovaj monitor pripada je oko 500 evra i pruža sve one funkcije koje jedan modern dizajnski monitor sa akcentom na video montažu treba da pruži i cena mu je korektna za to što pruža. Nekako ga zaista vidimo najviše kao produženu ruku novih MacBookova zasnovanih na M čipovima ili Windows laptopovima sličnih performansi uz dodatak PC-a koji je već priključen na ovaj monitor. Dakle, dobar izbor za ljude koji su čas na terenu, čas u kancelariji ili kući u nekom editu, a kao takav je zavredneo X Platinum priznanje. Moje ime je Dule, na X forumu me znate kao Animan, a mi se uskoro vidimo na nekom novom klipu recenziju ili šta god to bilo. Ćao!